Radovi na rekonstrukciji puteva i saobraćajnica u gradu i selima u Nišu se intenzivno nastavljaju. Kompletna rekonstrukcija puta ka Donjem Vlasu je počela. Radovi će biti završeni za 45 dana, najavio je gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Ovo je prva rekonstrukcija i to kompletna rekonstrukcija koja će omogućiti jednostavno da ne samo vikendaši, nego i oni koji imaju ovde kuće, imaju jedan nesmetan, bolji pristup, bolji put, brži vid komunikacije, da jednostavno se i ovaj kraj obiđe i sagleda sa pozicija grada i da jednostavno damo doprinos da nam ljudi i ostanu i da se vrate u naša sela. U tom selu pretežno žive iznemogla i starija lica i njima takođe treba omogućiti prave uslove za život i boravak u tom njihovom selu. Vrednost radova na rekonstrukciji puta ka Donjem Vlasu je 20 miliona dinara.